ko je bil deneš star 5 let, ga je oče vrgu u vodu. Da, evo ti, ej, jesi tu, o tebi pričam. Pa moram da pričam samo kad nisi ovde. Pa šta da... Pa je onda Bence opet došao sledeće godine, 977. kada je bilo prvenstvo Jugoslavije. Kiengedje a gőzt! Spuszti! Emese mit veszel stiszki! Fater? Okej, mislim, not okej. Nataša! Nataša! Potraži me u predgrađu, poljubi me u sjećanju, par onih sati kad ostaneš sama, ako me sada još imalo. Pa Đelo ti je pobegnuo v Italijo med kolesarjenjem prijateljstva, ne? Mojim polom! Kakšne barve? Rdeče barve. Ja.